Pravo na repliku ima Vjerica Radeta. Izvolite, gospođo Radeta. Rasprava koleginice Pilja zaista ohrabruje i nisam se ja javila zato što je ona rekla da je saglasna uglavnom sa svim onim što sam ja rekla, jer je činjenica da sam ja iznosila argumente kao što ih je i ona malo pre iznela, ali ohrabruje da ovakva diskusija dolazi od strane poslanika vlasti. I zaista je krajnje vreme da se na ovaj način i poslanici vlasti ophode i prema Visokom savetu sudstva, kada to je to potrebno, i prema Vladi Republike Srbije, kada je to potrebno. Znate, moramo da se naviknemo da vi koji sedite tu, i ovo se sad ne odnosi na vas, na kolege poslanike, da vi tu niste bogom dani, da vi tu niste da lutka od porcelana koju mi ne smemo da pipnemo. Mi smo ovde da raspravljamo, da iznosimo određene stavove. Koleginica Pilja je očigledno mnogo toga iznela kao advokat iz svoje sudske prakse. Ali vi nemate argumente, vi ste malo pre rekli da morate, ne znam koji ste izraz neki malo teži upotrebili, da se ne suprotstavite ili tako nešto Aleksandru Šešelju za ono što je on rekao kada su sudije u pitanju. Dakle, vi treba da odgovarate ako mislite da imate argument, ali nije argument ja moram da se suprotstavim jer to nije tačno. Znate, mi govorimo šta je tačno i mi govorimo za šta mi imamo dokaze i šta nije dobro i kažemo zbog čega. A odgovor samo da to nije tačno, dozvolit ćete, nije odgovor. Zamislite, vi sudije u obrazloženju da tako nešto napišete. Vi bar znate da bez argumenata ne može i ne sme da se govori. I zato kažem da je dobro, ponavljam to sa početka, da je dobro da koleginica Pilja i nadam se da i ostali advokati imaju to iskustvo, mogu slobodno da iznesu svoje utiske i ono što im jeste pokazala praksa, jer ona, koleginica Pilja, može da se pojavi, evo završavam, pojavi svojim klijentima i da dobija nove klijente i tako dalje, ali advokat koji ovde brani vas i brani pravosuđe i brani sudove, pa kako će njemu doći neku u advokatsku kancelariju i da kaže koga ti braniš, moj spor traje 17 godina, a ti tamo braniš neke sudije. Moramo uneti malo realnosti i moramo da se ponašamo u skladu sa onim što nam se dešava u životu. Hvala.